biti nategnuto da održimo saobraćaj na jačim frekvencijama. Osjetkanje će se osjetiti nešto od 2015. godine, kada uđu prvi vozovi Stadlerovi. Znači, oni bi, ako se tu sve spakuje, tu bi praktično ušlo negde oko 45-6 vozova, nego da i 50 vozova novih. I to bi bitno oslobodilo sada vozni park ovaj koji je nategnut. Znači, nešto bi, verovatno bismo nešto dizel motornih voza pustili ovde, oslobodili bi malo ove vagone koje mi ne imamo. Ili imamo jako malo, ako sledeće ove nabavimo nešto ovo što planimo da kupimo polovno iz Nemačke ili već koja zemlja, vidjet ćemo, nešto da remontujemo. I da, ali sledeće godine će biti pak za putnički saobraćaj. Svi zaposleni su svesni toga i... Pa kada, da je mnogo loše stanje. Zato čemu je loše, a mi nekog se dovijamo. Ali kažem, 2015. bi već bila do juna meseca osetno oslobođena pričica. A do otla će biti mali pruge. Ja moram samo nešto da kažem, da imate sad pogrešnu sliku što se tiče otpremka vozova i šefa stanice i dole. Znači, oni ove uniforme, rekli bi sad da su nove i tako dalje, nisu nove, to su uniforme koje oni čuvaju u ovakvim prilikama. Znači, oni konkretno na poslu nose daleko izrabljene i pantalone, uniforme izlizane, znači, jedino, znači, kako kravatu, košulju i kompletnu uniformu i kapu u ovim prilikama kad dolazi... Zato smo mi naručili ovaj uniformu, da prvi put imamo nešto planirano napred. I zimsku, i letnju, i sve to. Međutim, otpori su u kući mnogo velike. Pet polo, imamo to više manipulativne, bajnice. Imamo tigar posi koji je matični, ima četiri manipulativne sa sebe. Terz da, ali tigar evo četiri mjeseca. Što se vrlo, vrlo sam izvrlo. Stane jedna fabrika, tako? Stane, da. 1. maja stao, pa mora nešto uzela, pa... Hajdemo da vidimo da ovo. Smo te tu... Samo da vam kažem, ja sam čitao neku analizu... Lepši deo stanice, sad ću da vam... Da, lepše polovine. Rekao me, to smeta i guši. Bavljenje manje trenutno... Povisili smo dosta promet po toj osnovi, ali i bavljenje vozova je skraćeno, tako da sve to daje neki efekat koji pokazuje da mnogo bolje radimo nego prošle godine, daleko od dobrog, ali kažem, nema uspešnog prevoza robe na željeznici bez privrede. Koliko država metodološki ne podigne privredu, mi nemamo šta da vozimo. Da zanemarimo sada i loše pruge, loše vagone. Zanemarimo. Ali mi smo ove godine imali prvi put dovoljno broj vagona da pokrijemo privredu, što je bilo dosta za pohvalu. Obično nije bilo tako. Stanje na prugama je tako kako jeste. Mislim da ćemo za 2-3 godine imati potpuno drugačiju prugu na vašem delu ovde. Na vašem delu. Tako da, ako završimo ovaj deo pripreme kredita Češkog, a bit će završen verovatno proleće, znači računamo da ćemo prugu vašu da osposobimo za brzine između 80 i 120 km na sat, negde do 2016. 2017. Ja šume, njih sam zabrao da pomenem, Utovar. Srbija? Srbija, šum. Šume? Da, da, oni voze za Simpo, Vladičin, Han, uglavnom, ja ne su za Ćićevac, sad su nešto smanjili. Pa vidio sam da imate, oko 600 kola, isto ovaj 200 i nešto, 13 mi se Utovara. To je od juna, ali od nove, ali od januara 2013. do sad 2200 kola. To je dobro.